Nenad u sutokom sukoba sa Mionom popustili kočnice pa je ušao u konflikt i sa obezbeđenjem. Zadrugari su pokušavali da ga smire kako ne bi napravio još veći problem u realitiju, ali on non stop ponavljao istu rečenicu. Mione Jovanović i Nenad Aleksić Šao obeležili su elitu svojim turbulentnim odnosom. Miona se bori sama sa sobom da oprosti reperu što je pred svima priznao da su bili intimni. Za nju je to najveće izdaje i ne može da veruje da je prekršio njihov dogovor da o tome ne pričaju za crnim stolom. Ša nervira što Miona ima potrebu da brani bivšeg dečka i što se ime Stanislava Krofaka non stop provlači kroz njihovu vezu. Reper je pre par dana pokušao da pobegne se manje nakon svađe sa Mionom, ali je na kraju odustao te ideje. Noće su na žurci sve vreme zajedno igrali, čini se da se trude da porade na njihovom odnosu i smanje tenziju. Na društvenim mrežama isplivao snimak na kom se vidi da se reper sukobio sa Mionom u spavajućoj sobi i onda je ušao u okršaj sa članovima obezbeđenja. Še je vređio Mionu i krenuo je ka njoj da bi bacio neke stvari, ali Uroš Stanica uplašio da će povrediti Jovanovićevu. Ne udaraj je, ne udaraj je, vikao je Uroš. Ša u sukobu s obezbeđenjem. Obezbeđenje uhvatilo Ša i oborilo ga na zemlju da bi sprečilo sukob većih razmera. Momci iz obezbeđenja su samo obavljali svoj posao i cilj im bio da smire strasti između Mione i Ša. Reper je prešao granicu u napoju članova obezbeđenja koji su zaduženi da vlada mir ni manju i da svi reality učesnici budu bezbedni. Ostavi bubicu, vikale Miona. Nemoj da me daviš, što me daviš, rekao je Ša obezbeđenju. Ne možeš tako, rekao je momak iz obezbeđenja. Ne možeš da lomiš bubicu, rekla mu je Miona. Nemoj da mi daviš, nemoj da mi daviš, bre, ponavljao je Ša.